Zahvalio bi se pre svega akcionarima koji su bili spremni i efikasni za ovu tačku dnevnog reda i praktično svi žurimo da se ovaj plan preda i nadam se uskoro i usvoji u Privrednom sudu. Za razliku od prošlog puta kada smo pokušali da usvojimo napred pripremljen plan reorganizacije i kada nismo imali u vidu nekog strateškog partnera ili firmu koja je zainteresovana za privatizaciju Tigra, i ovaj unapred pripremljen plan organizacije je okrenut bukvalno ka investitoru, a raduje nas i činjenica da postoje u Ministarstvu privrede interesovanja za nas kako za strateško partnerstvo, tako i za potencijalnu privatizaciju. Ministarstvo privrede je to koje vodi te pregovore, imamo određenog privatizacijonog savjetnika, a sa druge strane meni kao direktoru kompanije imponuje da smo našim nekim rezultatima i stabilnošću pre svega u radu, povećanjem izvoza, uspeli da privučemo potencijalne partnere i ja mislim da će uskoro da sledi i neki razgovori o konkretnim stvarima za privatizaciju, a ovaj plan je i dokaz toga.